završio. Dobro večer ljudi, mi smo Dado i Vlado, jedan galerijski bend. Sviramo isključivo po galerijama velikih poznatih umetnika i zadovoljstvo nam je da sviramo na ovako sjajnoj, bajnoj, divnoj izložbi reljefnog umetnika, skulptora i dobrog čoveka Dragana Đorđevića. Molim aplauz za naše prijatelje Đorđevića. Ko vidi, vidi. Osma izložba umetničkog udruženja iz Nove Pazove održana je u petak 11. aprila u galeriji Kulturno-poslovnog centra. Ovog puta publika je imala priliku da vidi izložbu skulptura, reljefa i stilskog nameštaja Dragana Đorđevića iz Nove Pazove. Dragan Đorđević je nosilac brojnih nagrada i priznanja. Nešto više o samom autoru otvarajući izložbu rekla je Tanja Božanić, istoričar umetnosti. Izložbu će otvoriti istoričarka umetnosti Tanja Božanić. Poštovana publiko, poznavaoci, poštovaoci umetnosti, želim vam dobro veče. Moram da priznam da Dragana Đorđevića ovde predstavljeno kroz skulpturu, reljef i dugorez u drvetu znam relativno skoro. Kao tihog i povučenog, izgledom smernog, malog, sitnog čoveka, ali u prvom susretu sa njegovim delima izbija snaga i veličina njegovog umeća stvaranja, umeća velikog majstora Dleta. To dokazuju i brojne nagrade i priznanja koje je dobio proteklih godina. Osvojio je zlatnu plaketu na Republičkoj smotri Saveza amatera 2007. Na petoj smotri likovnih umetnika amatera Vojvodine 2004. je dobio prvu nagradu za skulpturu Ptica i ovde izloženu. Bronzanu plaketu dobio je na izložbi Saveza amatera Srbije u Zaječaru. Na majskim susretima 87. dobio je glavnu nagradu Đorđe Andrejević Kun, a potom i drugu nagradu na amaterskom oktobarskom salonu u Beogradu, što njegov bajno čini i većim od amaterskog. On se bavi stilskim nameštajem po porudžbini i restauracijom starinskog nameštaja, kao što je restauracija nameštaja iz kolekcije Kneza Pavla iz 1936. godine u Skupštini grada, restauracijom kapije u Gračaničkoj ulici, staro 100 godina u Beogradu, na obostrano zadovoljstvo pretpostavljam i poručioca i majstora. Bavi se i originalnim odlicima u betonu koji zbog specifične situacije izrede in situ, uglavnom ostaju u gradovima u kojima je radio poput Gadžinog Hana, Podgorice, Lazarevca, a imamo i ovde fontanu u Novoj Pazovi ispred osnovne škole. Od nekoliko desetina skulptura u drvetu koje do sada uradio, neki su stigli do Italije, Zagreba, Podgorice, Lazarevca. Može se reći da je poznat i u drugim gradovima nego u Pazovi u kojoj živi, u kojoj je skromno poznat kao član amatera umetnika Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i Udruženja Vodice i Golubinaca. Od duboreza, kako i sam kaže, živi, a odvajanja uživa. Kako i sam Dragan kaže, motivi su mu ptice i žene. Ptice koje mu pružaju čednost i poeziju, a žene čulnost i lepotu. Vlado Ljuljaj! Kad sam sve o nedenu stajala je sama, istao sam voljenu i nastala je drama. Kleo se na vernost, ima ljubav večnu, a upoznat nedenu i osjetih tu sreću. Vidjet je u masi, vidjet kako blista, pa u srcu osjeti kako gori iskra. Rekao to je ona koju srce želi, to je ona prava, ja bi nju da želim. Idemo! Specijalno! Nakon oficijalnog dela programa, Bojana Čabraja po specijalnoj želji autora izložbe izrecitovala je pesmu Dragoljuba Draže Mihajlovića, a nakon toga publiku su zabavljali Dado i Vlado, članovi sastava Manda Fuma. Dalje skaža. On je čuo ovu recitaciju. Palite pojačalo tamo.
Palite pojačalo tamo. Palite pojačalo tamo. Ne čuješ se. Približi se mi. Sada? Dobro. Znači da ponovim, to je bilo na prvoj samostalnoj izložbi Vladimira Dešenovića, ja sam recitovala ovu pesmu. Dragan je bio prisutan i iz nekog razloga bio oduševljen i rekao da ja ovo moram na njegovoj izložbi, tako da, pošto poštujem tebe kao čoveka i tu je rad, ja ću to da uradim. Znači, to je od Dragoslava Draže Mihajlovića. Jano, Jano, od bisera grano, od zvezde si jače posvetom zasijala, tako se zove pesma. I dugačka je baš. Kad se setim impresije rađenja sunca, znam da je onom čoveku nešto probudila. Svi znamo, spoznajemo i priznajemo da je sam život zaista velika impresija. Gledam sliku te čudesne žene, pitam se šta li sve Bog neće slati na svet. Čudese koja stvori baš su neizmerna, dok mi je sam život zavodio oči. Jano, Jano, bisera grano, od zvezde si posvetom jače zasijala, od jutarnjeg sunca bila si svetlija, nek ti ova posveta na vrata zakuca, nek ti ptice pod prozorom blago zapevaju i vetar pomiluje nežnu kosu, nek s tvojim osmakom stigne proleće, ti, Jano, ja ne znam šta si, ali znam da si veća od nečeg ti. Vetar mi je tebe u vreme ovo čudesno spustio s visina nebeskih, strašni, moje usne će proslaviti dan, jer mu je nežno pomilovo srce, moje će biće živeti za ljude, jer su oni u mom svetu sve. U noći, dok stara lampa bude gorela, muzika će razlamati srce, tišina biće u moje sobi, a sjaj zvezda gledat će moje oči. Ova pesma služi za ukras i lepotu, Jano, jer mi nećemo večno biti mladi, zato nek ostavimo najlepšim dušama, jer će stari dani brzo da dođu. Jano, Jano, od bisera grano, od zvezde si posvetom jače zasijala, od jutarnjeg sunca bila si svetlija. Nek ti ova posveta na vrata zakuca, nek ti ptice pod prozorom blago zapevaju i vetar pomiluje nežnu kosu, nek s tvojim osmehom stigne proleće, jer ti, Jano, ja ne znam šta si, ali znam da si veća od nečeg ti. Teško je pronaći riječi jer se nekad mogu potrošiti, dok pravih je zaista ostalo malo. Sa mojih usana ti nikada nećeš čuti laž, u očima nikada vidjeti zlo, sve što želim ne bude sa tobom. Kad si bila rodila onog dana, dana onog, nisam znao da Bog šalje takvu iskru nebesa, kišne kapi su tiho plakale jer je tebe nebo izgubilo. Posvete su moje ikone, piše mi ovo tebi, Jano, da najsvetlije drugarstvo zauvek sačuvamo, da uvek ruke jedno drugom pružamo i da sve ružno zauvek otaramo. Jano, Jano, u bisera grano, od zvezde si posvetom jače zasijala, od jutarnjeg sunca bila si svetlija, nek ti ova posveta na vrata zakuca, nek ti ptice pod prozorom blago zapevaju i vetar pomiluje nežnu kosu, nek s tvojim osmakom stigne proleće, jer ti, Jano, ja ne znam šta si, ali znam da si veća od nečeg ti. Ako nekoga budeš volela, Jano, voli ga iskreno i polako, jer prave ljubavi su retke, a prijateljstvo još manje, jer tvoj osmak treba život da ti krasi i da postaneš poput anđela. Idi kuda te srce vodi, budi ono što jesi, meni ćeš biti draga i najbolja, devojka i drug za sva vremena, koga ću se rado sjećati i sa sedmom kosom i gorama na licu, nekog ko je tako bio čudesan. U noći dok stara lampa bude gorela, muzika će razlamati srce, tišina bit će u mojoj sobi, a sjaj zvezda gledat će moje oči. Jano, Jano, od bisera grano, od zvezde si posvetom jače zasijala, od jutarnjeg sunca bila si svetlija, nek ti ova posveta na vrata zakuca, nek ti ptice pod prozorom blago zapevaju i vetar pomiluje nežnu kosu, nek s tvojim osmakom stigne proleće, jer ti, Jano, ja ne znam šta si, ali znam da si veća od nečeg ti. Ako se nekada umoriš od svega, ako izgubiš veru ljude, čak ako ti dosadi sve, uvek se vrati tu kod mene, jer u mom srcu za tebe mesta mora da bude. Tvoje ruke nek stoje za nežnost, tvoje ruke nek stoje za bezbednost, tvoje telo neke za toplotu,
nek ti zvezde u tvojim očima večno za ovak sjaj. Idi kuda te srce vodi, budi ono što jesi, meni ćeš biti draga i najbolja, devojka i drug za sva vremena, koga ću se rado sećati sa sedom kosom i borama na licu, neko ko je tako bio čudesan. Ti uvijek znaš najlepše reči, ali znaš da ćutiš više od svih, ti imaš smeh najlepši od svih, ti svojim bićem načiniš stih. Na putevima, stazama i drumovima svi mi ćemo hodati, biti i proći, šta će ostati vreme će nam samo reći. Njano znaj da posveta ova tebe će da pamti, jer samo jedan život je, samo jedan veruj mi, i kad nas hiljada kilometara bude nekada delilo i kad možda zaboraviš mene, znaj da lasta voli lastavicu, golog svoju golubicu, a ja ovu posvetu tvoju koja će ti dušu grejati za vremena sva. Jano, Jano, visera grano, o zvezde si posvetom jače zasijala, od jutarnjeg sunca bila si svetlija, nek ti ova posveta na vrata zakuca, nek ti ptice pod prozorom blago zapevaju i vetar pomiluje nežnu kosu, nek s tvojim osmakom stigne proleće, jer ti, Jano, ja ne znam šta si, ali znam da si veća od nečeg ti. Večera se prvi put susrećem sa radovima Dragana Đorđevića. Videla sam samo jedan ili dva njegova rada pre ove izložbe. Moji utisci su, ja sam oduševljena, stvarno iskreno oduševljena, pogotovo radom Dunav kod Surduka, to je reljef. Inače, celokupna izložba je vrlo interesantna i drugačija. Udruženje se do sada nije predstavljalo sa izložbom skulptura. Što se tiče mog utiska vezano za današnju izložbu, ko vidi, vidi, nažalost, ona će trajati svega 3 sata. Sutra neće više biti tu, možda će deo izložbe biti. Vidim po mom nekom utisku koji sam i dala na početku u večeri, otvorila izložbu. Ono što mi se sviđa kod Dragana jesu te stilizovane pročišćene forme, podsjećaju na modernu umetnost našeg poznatog skulptora takođe iz Podgorice, pošto je to negde teritorijalno blisko, pošto je Dragan rođen u Nikšiću. Taj zapravo Risto Stijović, naš skulptor međuratni. Ono što bih istakla, sviđa mi se između ostalog i skulptura ptice, rad sa aktovima žena i reljef Dunav. Po meni, ja se nadam da je ova izložba dobro posvećena, što se može videti i priloženog na kameri. Originalno momke vidim sad prvi put, moram priznati, i vrlo su simpatični, interesantni, spoj malo onako i modernog i nečeg ono što bi se nazvalo narodnjački triler, ajde da kažemo, sa nekim hipsterskim izgledom momaka, pevača. Prvi put ih vidim i eto, ostavili su onako jedan dobar utisak na mene. A Bojanu Čabraja znam još iz srednje onako škole, nismo generacija, ali smo se povremeno viđale na mestima gde smo izlazile i drago mi je da je odebrala i tu pesmu koju je recitovala i prvi put je čujem kako recituje i ovaj put pozdrav, samo nastavi. Držao sam te maco kao malo vode, čuo te u metrima na krilima slobode.
Bitan događaj za naše udruženje, a to je donatorska izložba. Donatorska izložba je važna iz tog razloga što su se umetnici skupili na jedno mesto, znači tačnije nas 24, da predstavimo naše radove i da ih ponudimo na prodaju svim ljudima koji budu raspoloženi da na izložbu dođu. Takođe, izložba će trajati do 10. maja. Svo vreme će slike biti na prodaju. Znači, prihod koji budemo skupili od prodatih slika će ići za opremanje ove galerije, znači za poboljšanje uslova našeg rada. Mislim da je to vrlo značajna stvar za kulturu Nove Pazove pre svega i za ljude koji u Novoj Pazovi žive, da podignemo na još viši nivo ovo čime se mi sada bavimo i što stvarno radimo od srca. Ja moram da kažem, da istaknem da sam onako sveža mama, godinu dana i više sam bila na porodiljnom, a umeđu vremenu se otvorio ovako lep prostor, kao što mogu da vidim u tom nekom periodu od pre godinu dana. I veoma mi je drago što postoji u tu svrhu i namenu sa udruženjem likovnih umetnika Nove Pazove prvi put se srećem i ovo mi je pozitivan utisak da se nešto dešava i u našem malom vilom istu, što bi rekli Dalmatinci. S obzirom da sam više bila orijentisana na Staru Pazovu i tamo sam upoznata sa članovima udruženja likovnih umetnika Stare Pazove, tako da pozitivno uglavnom utisak mi je veoma, sam zadovoljna što u mom mestu postoji nešto slično. I nadam se da će rad, s obzirom da ima potencijala, ima za predstojeće izložbe, biti uspešan i samo napred. Polako, ona postoji, kako kaže, duže vreme u vama i kad dođe vreme, realizuje je. Usavršavate se sa materijalom kojeg ste nekada opažajno odbacili i onda kada tu ideju živite u viziji, pod intervencijom Bleta izranja nova vrednost u obliku željene skulpture, reljefa. On svoj izraz bazira na redukovanju, oduzima od drveta stvarajući savršeno koje dostavljen oblik, jednostavne i stilizovane forme sa detaljima koje odgovaraju jedinstveno zamišljenom volumenu. Monolitna i glatka tela. Stvara skulpture koje su istovremeno i snažne plastične forme i maksimalno pročišćene, ostavljući tako utisak monumentalnosti koje poseduju megalomanske granitne figure starog Egipta i Asirije. Njegove skulpture nose ličnu skulptorsku poetiku, sinteza zatvorenog volumena i glatkih površina, otkrivajući nam moćnu unutrašnju energiju zarobljenu u obliku kvalitetnog drveta. Zato iskoristite ove trenutke u galeriji, zagledajte se u dela ispred vas, destilizovane linije senzualnih oblika iz ranjenih drveta pokreta zamrznutog u beskonačnom prostoru i vremenu, pružajući nam čulnosti i životnost. Zahvaljujem.